Na svetski dan hrane, 16. oktobra, više od 570.000 ljudi u Srbiji solidarisaće se sa onima koji svakodnevno gladuju. Tog dana njihovi tanjiri ostaće prazni kako bi jednodnevnim štrajkom glađu skrenuli pažnju javnosti na više od pola miliona ljudi u Srbiji koji nemaju elementarne uslove za život. Tog dana pokazujemo jedan gest, tog dana pokazujemo jednu određenu vrstu svesti i saznanje i odlučujemo da u narednih godinu dana jedan deo svog radnog vremena posvetimo solidarnosti sa onima koji su najugroženiji, dakle koji su siromašni, oni koji su gladni. Građani, kompanije, sindikati, medijske kuće, restorani, uzdržavanjem od hrane na jedan dan učinit će prvi korak, probudit će javnost. Potom će uslediti akcija Hrana za sve, prikupljanje i distribuiranje hrane, otvaranje novih javnih kuhinja, animiranje ljudi da individualno pomognu, ali i da se u narednih godinu dana razvije kultura doniranja i projekti kojima bi problem siromaštva mogao da bude rešen. Pokušat ćemo da pronađemo sredstva kojima ćemo stipendirati i finansirati takve inicijative kojima ćemo dakle izvršiti samo zapošljavanje. Dakle, ne samo poklanjati nekome ribu, nego i učiti nekoga da peca kako bi mogao sam kasnije da bez nekih problema u vezi sa siromaštvom i gladi nastavi da živi i da funkcioniše. Dakle, to će biti jedna široka aktivnost vezana za akciju Hrana za sve koja sledi posle. Ideja projekta Hrana za sve je da se gorući problem gladi u Srbiji više ne rešava sporadičnim i kratkotrajnim akcijama, već da se kontinuiranim delovanjem radi na njegovom iskorenjavanju.